I pozitivni ljudi, evo mene opet. Danas snimam malo drugačiji tip klipa od onog što snimam obično, zato što za vas imam jednu molbu. Treba mi vaša pomoć za nešto što je vezano za YouTube. Tačnije, za nešto je vezano za moj kanal. Kao što znate, snimam već mnogo dugo. Baš tipa, ne znam, sigurno 6-7 godina. I bukvalno nikad nisam bio nešto u fazonu reklamiranje, gluposti, ne znam, neke kolabi sa nekim drugim youtuberima ili tako neke stvari koje su vezane kao za tu neku popularnost, preglede, bilo kakve te stvari. Doslovno me ništa od toga nije interesovalo. Sad, zašto pravim ovaj klip? Pravim ovaj klip zbog toga što jednostavno hoću da popričam sa vama koji me gledate već toliko dugo, zato što mi treba pomoć u vezi mojih klipova od vas. Sad, ne treba mi pomoć u vezi ideja, ne treba mi pomoć u vezi generalno stvari vezanih za igru ili šta god, za šta god da snimam. Treba mi pomoć u vezi drugih stvari, a to je u vezi pregled, to jest watch hours, sati gledanja na mom kanalu. Sad, da ne okolišam, da ne idem nešto sad kao da ga tupim zato što nisam takav čovjek. Zašto vam tražim i zašto mi treba vaša pomoć? Treba mi vaša pomoć da dostignem 4000 sati gledanja, da bih mogao da apliciram za monetarizaciju, to jest za YouTube partner program, i da bi YouTube time mogao da počne da mi plaća na osnovu mojih pregleda, to jest pregleda na mom kanalu, i da bih ujedno mogao da ostvarim neke njihove benefite, to jest pogodnosti koje oni mene nude, a to je reklame na shortsima, super subovi, membership, watch page ads i ostale gluposti koje oni nude. Sad, ja ne želim i nikad nisam tražio ni od koga od vas novac. Uvek sam, i kad sam ostavljao link za donacije, nikad nisam bio u fazonu morate donirati ili bilo šta. Ako neko želi da donira bilo kakav novac, hvala, super. Ne budim se, mislim, nisam gadljiv na novac, kao što je verovatno nije niko od vas. Jer sve što radimo generalno radimo za novac, poslove ili generalno tako neke stvari. Ovo mi je hobi, ali morate da razumete da više nemamo 15, 16, 17, 18, 20 godina, nebitno, kao kad sam počeo da snimam. Imam već ove godine punim 27, radim, imam 1.000.001 privatnu obavezu, ali volim ovo i jednostavno nekad ne želim da vi ispaštate zbog toga što ja imam privatne obaveze i ne snimim klip kao, na primjer, već x puta unazad po više od 2 nedelje. Ne snimim klip i onda me x ljudi pita kao kad će sljedeći klip, kad će novi klip, zašto ne snimaš, ili možda snimaš ovo, možda snimaš ono. Jednostavno nekad nemam volju i jednostavno znam da zašto bih sad odvojio 3 sata da gledam ovaj klip ako mogu da odem i da radim nešto i da jednostavno obezbedim sebi hleb ili bilo što. Ne kažem da mi treba, imam posao, siguran posao, to je radni odnos na neodređeno, super platu, super radno vreme, sve ekstra, ali zašto ne bih zarađivao od nečeg što volim, jer volim da igram igrice, brate. Znači, kao što verovatno i većina vas koji gledate, volite da igrate igrice i jednostavno uživate u tome i naravno da bi bilo lepo da zaradiš pa makar i 200 dinara od toga. 200 dinara je 200 dinara, ovako ne zarađuješ ništa. Sad, zašto vama tražim pomoć? Tražim vam pomoć zato što kako funkcioniše YouTube Becoming Partner, taj program, to je taj njihov monetization program, funkcioniše na osnovu 3 stavke. Ostavit ću vam sliku, bit će negde na ekranu, screenshot, ali svakako da mi ja to svakako ispričam. Znači, imate prvi kao requirements za apply, a to vam je da imate preko 1000 subscribera, što imam 1261 subscribera, što je cool. I morate da imate jednu od 2 stavke, isto prvo kao uslova, to je da ili imate 4000 sati gledanja za 365 dana, proteklih 365 dana, ili da imate 10 miliona shorts pregleda u prethodnih 90 dana. Kao što znate, ja shorts klipove ne snimam, snimio sam možda 2, to jest
napravio 2 šorca i sam ih izbacio, neki isječci i oni su bukvalno imaju stotinak pregleda i to je to. Smara me jer mnogo vremena mi treba za te šorce isjeci određen deo i tako te gluposti, ne mogu da se zamaram time i znam da mnogi ljudi to spamuju i objavi 5000 istih klipova šorca i onda to YouTube nekako pobrljavi i onda to izbacuje non stop ljudima i oni tako kupe preglede. Nisam takav tip čoveka, neću da me gledaju ljudi koje ne interesuje šta ja snimam. Drugi korak je da odradite verifikaciju i da pratite community guidelines, tako da to sam odradio, s tim sam ok. Treći korak je da se pređe, to jest da se prođe kao taj channel review, da oni vama pregledaju kanal, treći korak je bukvalno poslednji, kad ispunite prva 2, onda aplicirate i onda vam oni pregledaju kanal i bukvalno budu u fazonu kao aha, ovaj lik je ok, njemu možemo da odobrimo monetarizaciju i možemo da ga pustimo u YouTube partner program. Ok, tako da, šta mene koči i gde sam ja trenutno u problemu, to je da ja imam 3800, varira konstantno 10 sati gore dole iz dana u dan, ali tu sam od 3790 do 3800 sati u proteklih 365 dana. Što znači da je meni ostalo još 200 sati. To je cool i to bi bilo ekstra i ja bi to mogao da odradim za 2 meseca, da ja nemam mesec dana foru. Zašto kažem da imam mesec dana foru? Zato što sam 28. juna prošle godine počeo ponovo aktivno da snimam i tad su počeli ponovo na sati gledanja da idu gore, pregledi i sve i došli smo do toga da ja sad, ako ovih 200 sati za mesec dana ne uspem da ispunim, kad budem došao od tog 28.6. oduzet će mi se svi sati gledanja koje sam tad imao, tačnije ako sam 2022. imao 28.6.2022. imao, ne znam, 20 sati gledanja, a ove godine imam 10 sati gledanja, oni će mi skinuti 10 sati sa totala, sa tih kao 4000 koji mi trebaju. E sad, šta ja želim, to je šta ja tražim od vas, ako možete da mi pomognete, a verujem da možete, samo je pitanje vaše dobre volje. To je da pustite moje klipove u backgroundu, znači sati gledanja su doslovno samo koliko neko pusti da ide vaš klip. Ne morate da gledate klip, dovoljno je samo da ide u pozadini, mutirajte ga i gledajte bilo šta drugo. Ako imate dobar internet, pustite klip u pozadini, nek bude mutiran, kompletno igrajte igrice. Mislim, ne znam, ja imam svoj drugi akaunt na kome radim takve stvari, zato što jednostavno jebi ga. Probao sam sam, vidio sam da ne ide i zato tražim vašu pomoć. Možda je nezahvalno, možda mnogima ovo neće da se svidi zato što sam snimio ovakav klip, ali brate, kome se ne svidi, zna da su vrata, brate, uvek može da izađe i to je to. Tako da, eto, još jednom, ako biste mogli da mi učinite, by the way, još jedna stvar, ako neko stvarno želi to da odradi i ako ga smara konstantno da pušta neke klipove, nađi, brate, bilo koji moj klip ili live od 3 sata i pusti ga. Ako ti smara da ga ponavljaš, stavi ga na loop. Ako te smara da ti konstantno ide na loop ili jednostavno ajde da kažeš, nećeš da ti taj jedan klip ide non stop na loop ili bilo šta, pusti playlistu, ali pusti brzinu na 0.25. Bukvalno na 0.25. Zašto? Zato što YouTube 1 sekundu klipa računa kao 1 sekundu klipa. Znači, nebitno je da li ti gledao na 0.25 ili na normalno 1, a ako ti odgledaš taj klip, to je koliko si ti vremena bio u tom klipu, to se gleda u suštini, ne koliko sekundi si ti proveo na klipu doslovno. Znači ako ti je trebalo 3 sati, ti pustiš na 0.5, znači treba će ti 6 sati da odgledaš, to će se računati kao 6 sati gledanja. Prosto jednostavno. Tako da, ko želi da pomogne, hvala. Hvala još jednom, hvala mu puno. Ko ne želi, hvala i tebi. Tako da šta znam da vam kažem. Ja se izvinjam ako sam vas smarao, ja se izvinjam ako je kvalitet slike malo loš. Udario sam mikrofon. Ako je kvalitet slike malo loš, ali ovo je jedine kamerica koju imam. Mogu da snimam preko digitalnog fotoaparata ili preko telefona, ali stvarno nisam želeo da se bakćem toliko s time, da povezujem, da ovo čak što više telefon koristim kao svetlo.
trenutno, zato što nisam prikačio lampu. Tako da ono, eto, šta da vam kažem ljudi, ko može da mi pomogne, hvala mu, ko ne, hvala ti svakako što si ušao u klip i što si video, bez obzira da te zanima ili ne, i to je to. Vidimo se u nekom od sljedećih klipova, uskoro će biti, može čak se desi da danas radim neki kao gameplay sa ljudima preko Discorda da igramo Europa Universalis 4. Nije 100% sigurno, dogovorio sam se sa nekim ljudima, ali trebamo da se organizujemo što se tiče vremena i sve. Može se desiti da to snimim pa to izađe kao neka zajebancija, ako ne onda uskoro će izaći još jedan klip Crusaders Kings 3. Nastavljamo sa Srbijom da probamo da ujedinimo sve Slovenije i posle toga da osvojimo ceo svet. Tako da, hvala još jednom i pozdrav ljudi.